petak 15. negde oko 11 časova 17 minuta. Evo nas u vrtiću, Nataša je sa nama, direktorka. Kažete nam šta se radi. Pa evo, ova slika može sve da kaže. Uspeli smo prvenstveno je bilo evakuacija dece je bila glavna. Prvo smo to uradili ujutro odma kada smo se čuli sa predsjednikom opštine. To nam je bilo primarno. Posle toga smo krenuli da iznosimo stvari kako nam se ne bi desila 2014. Veliku pomoć smo imali i od opštine i uopšte od naših sugrađana koji su sa svih strana, čim su čuli, mi smo izbacili i preko našeg sajta i preko Facebooka da nam je pomoć potrebna, jer kao što znate 80 žena radi ovde u ovoj ustanovi i vrlo je teško preneti te teže ormare i jako puno imamo opreme. Tako da sve smo spasli i iskreno rečeno molimo Boga da se ne desi ta 2014. i 2002. I ako treba posle toga sređivanje, mi ćemo to uraditi stvarno sa velikom radošću. Koleginice su sve bile tu, sve su bile na radnom mestu, odradile su posao, svaka im čast, znači zajedno sa mnom, organizovane smo bile i sve smo izneli na gornje spratove gde voda nije nikad ni išla. Išla je 2014. je išla do 1,80 m. Mi se stvarno nadamo da do toga neće doći, ali bolje je to zaustaviti i prevencijom nekom sve uslovati.